Ja sam prezadovoljna, djevojke su dobre, došle su pripremljene, fizički su dosta dobro spremne, motivisane su jako, što nam je jako drago, nismo ni očekivali, znači premašli su naše očekivanja što se tiče svega toga, mi smo prezadovoljni sa njima i tu je tu. Mi samo nastavljamo ono iz Mostara što smo započeli, uzeli smo najbolje cure koje smo izabrali smo najbolje i nastavljamo raditi i tu je tu. Pa s obzirom da smo mi početnici u tim evropskim takmičenjima, ne možemo sad imati neka očekivanja. Pokušali smo da vidimo te ekipe, da nešto preko YouTube-a saznamo kako i šta. Ja mislim da smo mi blizu svemu tome, da ćemo svaku utakmicu dati sve od sebe i da ćemo odigrati dobro, a sad rezultat kakav će biti.